Ljudi, samo se probudite, grlite svoje, one koji su oko vas i mi ćemo biti pobednici u svemu. Nismo mi grešni ljudi da bi mi živjeli slabije od Austrijanaca ili Nemaca ili bilo koga. Mi smo ljudi koji imamo sve. Prema tome, verujte i pobjeda je naša. U moru priče i sumnji jedno ostaje sigurno. Ovaj narod opstaje zahvaljujući veri, porodici i onoj upornosti koja ga diže i kada padne. Možemo sumnjati u mnogo toga, ali ne i u ono što nas je održalo, a to je sam Bog. Bog nije teorija zavere. On je temelj koji nosi naše prethodne generacije i čuva ono što ćemo ostaviti našoj deci. A dokaz je to da ulazimo u 2026. godinu i treba da se setimo da je naša snaga u zajedništvu i u tome da jedno drugome budemo oslonac. Dok verujemo u Boga, u sebe i jedni u druge, put pred nama biće otvoren. Zato neka vas u Novoj godini prati mir, u domu toplina, u srcu i zaštiti onog koji nikad ne greši, a to je sam Bog.